Pa i ti si to radio uvijek. Smageri, bre! Ti si uvijek radio do posljednje situacije. Ja sam u početku treći dan rekao, a onda sam posle toga se presad odmah i počeo sam svoju istu. A ti si godinama pričao da si ih štiti, neki ljudi si brane, jesi čuto? Pa ja to sad radim. Ja sam branio zato što su bile na javno koje je samo nema. Zar nisi se razveo od Ivane pa si je branio? Pa ne se. Izvini, a ovo... Ne, to sam jednom to rekao, ja sam po njoj pljuo najstrašnije. Tako da vašo samo po Danjeću vidjeti. Posle. A kad prestanem, ovo je skoro, ja nisam ni pričao, nismo se ni razišli, nismo ništa. Ja nemam osjećanja, samo sam ispala ono, bukvalno ništa nisam rekla. Ne, vjerovatno. Ne možete ti sekirat za moju kuću, samo ti ne možete brinati. Ajde, to je u vezi ljubavnih odnosa, nemam ništa da kažem. A što s ovog drugog, ti si prvo pričao, nisi prvo pričao. Kako brani, koji ti je džavo više, ajde pa talim. Ja ne mogu da trpim torture tvoje za stolom, još 6 sati. Neću te slušam, odjebi. Odjebi, odjebi. Ti me torture, on mi se nije obratio. Marija, pucaj! Naučite se samo kontrol i samo da vam kažem, samo pouzdanje nije ako mislite da ste ušli prvu sezonu, da spavate po cijele dane. Maltretiraš me, maksimalno. Slađena, prekini da ćemo odsvršiti ovdje ljude. Volela bi da ima sposobnost i moć da vidi sebe, naš moć da vidimo kao mi. Ti kuša da si. Izaziva vam reakcije, Đukelo jedna. Mrš tepela stokuje. Oprosti Mićo. Iho! Ja mogu da rečem što hoću, da sam tražila PR-a da mi određuje kontakt. Tvoj problem kome ćeš obraniš, ja da me brani niko nisam pravila. Ako ti gospadaš ove koje će pominu sami razmičenu moj problem. Dobro, samo nastavite, sad izvoli, ja problema nemam. Uvrše! Dobro večer. Na prvom, da. Na prvom mestu u ovoj Mental of the Life. Evo, zavirite se. Lakiću, šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Imaš više. Znači, nisam teo manje. I to nam plaće. Nije, znači, ložim se stvarno. Na prvom mestu, šta znam uvek ovaj mali Kremenko, moj, nažalost, imenjak Kremenko. Isto uvek, koji po svaku cenu pokuša ovdje se istakne, najgrusnije, dok ne postane Kreveljko, pa onda pravi od sebe žrtvu. Na drugom mjestu Sloba, isto tako može se reći da ima dosta toga da izanalizira on ovdje, ali eto, zbog tog manjka sam pouzdanje mu pada šećer, pada u nešto, nije mu dobro. Ne, Sloba, ti imaš pouzdanje. Ne kažem, eto, to je neko moje mišljenje za Slobu, mislim da ima svašta ko nešto ovdje možda da kaže, ali ne kaže. I na treće mjesto, šta znam, jebi ga, na treće, dosta ste svi toga rekli.